Sveti Efrem Sirin o dolasku Antihrista. Ja, najmanji, grešni, ispunjen prestupima, Efrem, hoću li biti kadar da iskažem ono što je iznad mojih snaga? No, kako je Spasitelj po blagosti svojoj i neuke naučio premudrosti, a preko njih svuda prosvetio verne, tako će on i moj jezik učiniti jasnim, bez mane, na korist i pouku, kako meni samome koji govorim, tako i svim slušateljima. Ali s bolom počeh besedu i sa uzdisanjem ću govoriti o kraju ovoga sveta i o onoj najbestidnijoj i užasnoj zmiji koja će uzbuniti svekoliko podnebesje i u srca čovečija uliti strah, malodušnost i strašno neverje i činiti čudesa, znamenja i zastrašivanja, da bi, ako je moguće, prevarili i izabrane, Matej 24-24, i sve obmanuti lažnim znamenjima i prividnim čudesima koje će učiniti. Jer po dopuštenju svetoga Boga, ona će dobiti vlast da vara svet zbog toga što se svet ispunio bezbožjem i na sve strane se čine užasi svake vrste. Zato je prečista vladika zbog bezbožja ljudskog dopustio da svet bude iskušan duhom laži, jer se tako ljudima proktelo da odstupe od Boga i zavole lukavoga. Zloba klete zmije. Veliki podvig, braćo, čeka u ta vremena naročito verne, kada sama zmija sa velikom vlašću bude činila znamenja i čudesa, kada se u strašnim prizracima, priviđenjima bude prikazivala slična Bogu i letela bude kroz vazduh i kada se svi demoni, slično angelima, budu uzneli pred mučiteljem. Jer će se silno oglasiti menjajući svoj lik i beskrajno zastrašujući sve ljude. Ko će se tada, braćo, pokazati kao onaj koji je ograđen nepokolebivom verom, kao onaj ko ima u duši verni znamen, sveti dolazak jedinorodnog sina, Boga našega, kada bude video da je čitav svet u metežu, da svako beži da se skrije u planinama i dok jedni umiru od gladi, da se drugi tope kao vosak od žeđi, i da nema nikog da se smiluje, kada video bude da svako lice proliva suze i sa silnom željom pita, ima li negde na zemlji reči Božije, i čuo odgovor nigde. Koji će čovek podneti ove dane, ko istrpeti nepodnosivu muku? Uskoro, kada bude video pomešane narode koji će od krajeva zemlje ići da vide mučitelja i pri čemu će se mnogi pokloniti mučitelju, u drhatu kličući ti si naš spasitelj. More se komeša, zemlja sahne, nebesa ne daju kiše, rastinje vene i svi što žive na istoku zemlje od velikog straha na zapad beže, a oni što žive na zapadu, u drhatu, beže na istok. Bestidni će, primivši tada vlast, poslati demone u sve krajeve da smelo propovedaju. Veliki car javio se u slavi, idite i vidite ga. U koga će biti kao u dijamant tvrda i otporna duša, da mužanstveno, hrabro, podnese sve te sablazni.
Gde je, kako rekoh, takav čovek koga bi proslavljali svi angeli? A mene, hristoljubiva i savršena, braćo, obuzima užas pri samom sećanju na zmiju, dok premišljam u sebi o patnji koja će postići ljude u ta vremena i pomišljam na to koliko će se surovom prema ljudskom rodu pokazati ta gnusobnica i koliko će više još te zlobe imati prema svetima, pravoslavnim hrišćanima, koji će moći da odolevaju njenim prividnim čudesima, jer će se tad naći mnogo ljudi blagougodnih Bogu, kojima će u brdima i pustim mestima biti moguće da se spasu mnogim molitvama i plačem srca. Jer sveti Bog, videći njihove neiskazive suze i iskrenu veru, smilovaće im se kao nežni otac i sačuvaće ih tamo gde se budu krili, sve dok sve pogana zmija ne prestane da traži svete po zemlji i po moru, smatrajući da se već zacarila na zemlji i da su joj svi potčinjeni. I ne shvatajući svoju nemoć i onu gordost zbog koje je pao, namisliće nečastivi da se usprotivi Gospodu u onaj strašni čas kada Gospod dođe s nebesa. Ipak dovešće zemlju u smutnju i sve preplašiti lažnim čarobničkim znacima. U vreme kada zmija dođe, neće biti mira na zemlji. Biće velika muka, metež, nered, smrt i glad u svim krajevima. Jer je sam Gospod naš božanstvenim ustima izrekao da takve nevolje nije bilo od početka Bogom stvorenoga sveta. Marko 13.19. Kako onda mi, grešni, da predstavimo tako preveliku, čak neizrecivu nevolju, kada ju je tako nazvao Bog? Neka svako sa pažnjom zaustavi svoj um na onim svetim rečima Gospoda i Spasitelja našeg, koja kažu da On, po blagosti svojoj, zbog prevelike muke i nužde, želi da skrati dane nevolje, opominjući nas i govoreći: molite se Bogu da bežanje vaše ne bude u zimu ili u subotu, Matej 24-20, i još: bdite jednako i neprestano molite se Bogu da budete kadri uteći od svega ovoga što će se zbiti i stati pred Boga, Luka 21-36, jer je vreme blizu. I svi smo podvrgnuti ovoj nevolji, ali ćemo neprestano sa suzama i molitvama dan i noć pripadati k Bogu, da bismo se grešni spasli. Ko ima skrušenja i suza, taj u molitvama nek moli Gospoda da ga izbavi velike nevolje koja će doći na zemlju i da uopšte ne vidi samu zver, a također ni da čuje kakve će na raznim mestima bivati strahote, zemljotresi, glad i različite smrti na zemlji. Neophodna je zato duša muženstvena, sposobna, da tako kažem, da kormilari svojim životom usred ovih sablazni. Ko se pak pokaže, makar i najmanje kao lenjivac, njega će lako savladati i obuzeti znamenje lukave i pokvarene zmije, a takav će se na sudu pokazati neopravdan, jer je sam dobrovoljno poverovao mučitelju.
Mnogo nam je molitava i suza potrebno, ljubljeni, da bismo postojano stajali u iskušenjima. Mnogo će obmana prirediti zver, jer će on, bogoborni, poželjeti sve da pogubi. Spletke stare zmije. Poslušajte, hristoljubiva braćo moja, šta je on učinio u pustinji sa Izrailom, izišavši iz Egipta, kako se lukavo on kleti i sve pogani i podmuklo dovio da ih sve uvuče u najteži greh. Ubacio je misao Valamu da pruži najzlobniji savet Valaku, caru Medijamskom, da gradske žene uvede u kolibe i ulovi njima Izraelce, okrenuvši ih bludu i idolskom žrtvom prinošenju, da bi ih na kraju satro Bog kao bezbožnike, kad svi budu bludničili s ovim ženama kao beslovesni. I postavi car žene javno pred narodom i trpeze pred vratima s levancima i žrtvama, sve uvlačeći u smrt, da bi oni koji hoće da čine blud s ovim nečistim ženama prvo žrtvovali levanice idolima, a potom ušli u kolibe, jer žene nisu ništa drugo tražile od Izraelaca, nego su svakoga kojim dolazi prinuđivali da prinese žrtvu. I kneževima car ponudi kćeri kneževske i bogatima kćeri bogataške, a svom ostalom narodu mnoštvo žena iz prostog naroda, da bi ih sve zajedno ulovio u smrt, i da se bogataš ne zgadi siromašne, a knez neke kćeri prostog čoveka. Vidiš li delo nepravde, spletku lukavu, kako svima iskopa jamu pogibelji za smrt? Vide li ko od vas, kada tako bestidno delo, blud naoružan dvoseklim mačem? Jer su dvostruko strašnom smrću uništavale žene, one koji im ulažahu, nagoneći ih da prinose žrtve idolima i bludniče. Ovom će istom načinu pribeći mučitelj da bi postigao da svi ponesu na sebi pečat zveri, kad u svoje vreme, pri kraju sveta, dođe on da svakog obmane znacima, da jedino na takav način mognu da kupe sebi hranu i sve što im je potrebno. Radi ostvarenja ovoga postavit će u narodu starešine. Obratite pažnju, braćo, na izuzetno opaku zamku zveri, na podmuklost njenog lukavstva. Počinje od stomaka, da bi čovek doveden do granice izdrživosti, nedostatkom hrane bio prinuđen da primi njen pečat. A svoj pečat gnusni stavljaće ne na bilo koji deo tela, nego na desnu ruku čovekovu. A takođe, postavljaće svoj nečastivi znak i na čelo, da čovek ne bude u mogućnosti da se desnom rukom osenjuje znamenjem Hrista Spasitelja našega, a takođe i da ne bi mogao da stavi sebi na čelo, bez sumnje, strašno i sveto ime Gospodnje i slavni i strašni krst Spasiteljev. Jer zna ovaj nesrećnik da će krst Gospodnji, ako bude na onome na kome je upisan, razrušiti njegovu silu, i zbog toga će postavljati pečat na desnoj ruci čoveka, jer ona zapečaćuje krstom sve udove naše, a na sličan način i čelo na svom vrhu nosi Spasiteljev znak, kao što svećnjak nosi izvor svetlosti. I tako, braćo moja, svim vernim i snažnim hristoljubivim ljudima predstoji težak podvig, da ni jednom ne pokleknu do smrtnoga časa
i ne iznemognu kad zmija bude upisivala svoj pečat umesto krsta, jer će se na sve načine starati da ime Gospoda i Spasitelja, ovo sve sveto i prečisto ime, uopšte ne bude spominjeno u vremenu zmije, a činit će ovo u nemoći, bojeći se i drhteći od svete sile Spasiteljevog imena, jer ko se ne zapečati njenim pečatom, neće biti plen njene obmane. Od takvoga neće odstupiti Gospod, već će prosvetljavati njegovo srce i privući ga k sebi. Budući ubrojani među svete, hristoljubivi i verni, sa suzama vas preklinjem i savetujem, ja žalosni, ne dajmo se lako uloviti od strane neprijatelja, bolje reći bivajmo neuhvatljivi silom krsnom. Neizbežni podvig već je pred vratima, svi uzimamo na sebe štit vere, sa ljubavlju pocrpimo sa božanstvenoga istočnika izvora spasonosna za duše naše nadanja. Mislim, ljubljena braćo, na nestvorenu, jednosuštnu trojicu, ovaj istočnik koji je izvor života. Ako je duša naša ograđena takvim oružjem, onda je zmija pobeđena. Pri svemu tome dužni smo moliti se da ne padnemo u napast i beg naš da ne bude u zimu. I tako budite spremni kao verne sluge koje vole svoga gospodara i ne prihvataju drugoga. Jer će ovaj zločastivi i užasni lopov doći iznenada u svoje vreme s namerom da ukrade, pokolje i pogubi izabrano stado istinitog pastira. On će uzeti na sebe spoljašnji vid istinitog pastira kako bi obmanuo ovce od stada. No oni koji dobro poznaju sveti glas istinitog pastira, istog časa će prepoznati obmanjivača zbog toga što glas zločestivoga ni malo ne liči na glas istinitog pastira i ispunjen je zlobom. To je pritvoreni glas lopova, pa ubrzo postaje jasno kakav je on. Pobrinimo se sada da saznamo kao drugo u kakvom će liku doći na zemlju bestidna zmija. Spasi, želeći da spase ljudski rod, rodio se od djeve kao čovek, pobedio đavola svetom silom svoga božanstva i bio krotak i smeran, smiren, na zemlji, da bi nas uzveo sa zemlje na nebo. Ovaj isti Bog, koji je stvarno i istinski bio začet, vaplotio i rodio se po telu našem od svete djeve, krsnim svojim stradanjem spasivši sve i dao je zapovesti. On će opet doći u posljednji dan da sudi živima i mrtvima i svim pravednima i bezbožnima, da će po delima njihovim kao pravedni sudija. Ličina i pravo lice svepoganog. Znajući ovo da će Gospod opet doći sa neba u slavi božanstva, zamislio je neprijatelj da sam uzme u privid njegovog dolaska i tako obmane sve. Ali naš Gospod na lučezarnim će oblacima doći na zemlju poput strašne munje. Neće tako, neće na svetlim oblacima doći na zemlju neprijatelj, jer je on prestupnik. Uistinu, njegovo oruđe će se roditi od nečiste žene i neće se on sam, đavo, vaplotiti, nego će kao njegova slika doći svepogani antihrist kao lopov, da bi sve obmanuo,
doći će pritvorno kao pobožan, gradeći se smiren i krotak, kao neko ko mrzi, kako će govoriti o sebi nepravdu, gnuša se idola, poštuje pobožnost, dobar, postojan, prema svima ljubazan, uvažavajući naročito narod judejski, jer će Judeji očekivati njegov dolazak. Pri svemu tome imaće veliku moć da čini čudesa, znake i zastrašivanja, koristeći se lukavstvom kako bi svima ugodio i da bi ga što pre zavoleo prost narod. Neće primati poklone, ni govoriti gnevno, niti izgledati mračan i ljut, nego će uvek biti umiljat. Prema tome, blagim izgledom će zavaravati svet dok se ne zacari. Jer kad mnogi narodi i staleži uvide takve vrline, savršenstvo moći, sve će u isti mah obuzeti ista misao i sa najvećom radošću će ga postaviti za cara, govoreći jedan drugome, gde ćemo još naći čoveka tako dobrog, pravednog. Više od svih proslavit će ga i obradovati se njegovom carevanju narod bogoubica, Judeji. Zbog toga će i on, starajući se o njima, kao da ih pretpostavlja drugima, podići ponovo njihov hram. Tokom carevanja na zemlji ove zmije, narodi će od sveg srca postati njegovi saveznici. Edom, Moav, a takođe i Amorejci, sa radošću će mu se pokloniti kao zakonitom caru i bit će među prvim njegovim pobornicima. Ubrzo potom učvrstit će se njegovo carstvo i s gnevom će poraziti trojicu velikih careva. Čarobničke veštine. Zatim će se ova zmija pogorditi u srcu preko svake mere i izrigati svoju gorčinu, bljujući smrtonosni otrov sa Siona, izazvaće pometnju u vaseljeni, podići će njene krajeve, sve će pritisnuti, oskrnavivši mnoge duše, postupajući već ne kao čovek dobronameran, brižan, ljubazan, već u svakoj prilici surov, žestok, gnevljiv, razdražljiv, nagao, divalj, strašan, odvratan, mrzitelj, mrzak, ljut, lukav, poguban, bestidan, u svom svirepom bezumlju, pokušavajući da čitav rod smrtnika sunovrati u okean bezbožja, proizvodeći velike znake i mnogobrojne pretnje, prikazujući sve ovo lažno, a ne istinski. Na taj način mučitelj će premeštati brda u lažnom prizraku, priviđenju, a ne stvarno, u prisustvu mnogobrojne gomile sastavljene od raznih naroda i staleža, koja će ga slaviti zbog nezamislivih čudesa, silovito će se oglasiti od čega će se potresti mesto na kome je sabran narod pred njim, i drsko će kazati: poznajte svi narodi veliku moć moje vlasti. Evo, pred svima vama naređujem ovoj velikoj planini koja stoji pred nama, da na moju reč iz mora dođe ovamo k nama. I reći će nečisti: naređujem ti, dođi sada ovamo kroz more. I na oči gledalaca brdo će poći, u stvari ni malo se ne pomerajući svojih osnova, jer što je u početku stvaranja utemeljeno i postavio svevišnji Bog, neće biti od vlašću ovog najgnusnijeg, veće će on početi da obmanjuje svet magijskim čarolijama. Takođe, drugom brdu koje leži u dubini velikog mora, u vidu veoma velikog ostrva,
Narediće da siđe sa svog mesta i na zadovoljstvo gledalaca izađe na kopno, na lepu obalu. Iako se ostrvo uopšte neće pomaći iz mora, opet će se činiti da je ono brdo koje stoje na kopno. I još će ova zmija raširiti ruke i dozivati mnoštvo gmizavaca i ptica. Na sličan način stupit će na nebo i poći po njemu kao po zemlji, a sve to bit će priviđenje. I mnogi će poverovati i proslaviti ga kao silnog boga. Ali onome ko ima Boga u sebi, bit će bistre oči srca i iskrenom verom jasno će videti i prepoznati ga. Svako ko nosi u sebi strah Božiji i kome su čiste oči srdačne, tačno će znati da se ni brdo nije pokrenulo sa svoga mesta, niti je ostrvo prelazilo iz mora na kopno. Strahote antihristove vlade. Tada će gorko zaplakati svaka duša, tada će svi uvideti da ih neizreciva muka progoni i danju i noću i nigde neće naći hrane da utole glad, jer će surovi nadzornici biti postavljeni na onom mestu i samo onome koji ima na čelu ili desnoj ruci žig mučitelja bit će dozvoljeno da kupi sebi malo hrane kakva se nađe. Tada će deca umirati u krilu majki. Umiraće majka nad svojim čedom. Umreće tako i otac sa ženom i decom nasred trga i neće biti nikoga da ih sahrani i položi u grob. Od mnoštva leševa na ulicama svud će se širiti smrad koji će grozno mučiti žive. S bolom i uzdisanjem reći će svak jutrom. Kad će veče da se odmorimo? Kad nastupi veče s najgorčim suzama govorit ću sebi. Hoće li skoro svanuti da se izbavimo od muke koja nas snašla? Ali neće biti gde da se beži ili sakrije, jer će sve biti u metežu, i more, i kopno. Strah i užas na moru, strah i užas na zemlji. Mnoga zlata i srebra i svilene odeće nikome neće biti od koristi u vreme ove muke, nego će svi ljudi blaženim zvati mrtve, pokopane, prenoje je na zemlju došla ova velika beda. I zlato i srebro valjaće se po ulicama rasuto i nikoga se neće doticati jer će svima omrznuti. Svi će hitati da beže i sakriju se, ali se nigde neće moći skloniti od stradanja. Naprotiv, pri svoj muci, gladu i strahu ujedaće ih divlje zveri i otrovni gmizavci. Strah iznutra, spolja trepet, danju i noću leševi na ulicama, zadah na ulicama, zadah u domovima, glad i žeđ na ulicama, glad i žeđ u domovima, glasovi za pomaganje na ulicama i u domovima, larma na ulicama, larma po domovima. Ridajući se susreću jedan s drugim, otac sa sinom i sin sa ocem i majka s kćerkom. Na ulici prijatelj s prijateljem, zagrlivši se, skončava život. Brat zagrlivši brata umire. Uvenuće lepota lika svakog tela i ljudi će izgledati kao mrtvaci. Uvelo je svako telo i želja čovečija. Oni koji su poverovali ljutoj zveri i primili na sebe bezbožni znak nečistog, pristupit će tada k njemu zajedno i s bolom reći: daj nam da jedemo i pijemo,
jer propadamo mučeni glađu, i oteraj od nas otrovne zveri. I taj bedni, nemajući mogućnost da to učini, s puno će mržnje dati odgovor govoreći: odakle, ljudi, da vam dam da jedete i pijete? Nebo ne da zemlji kiše, a zemlja ne daje žetve i plodova. Narodi će, slušajući to, zaridati i liti suze, nemajući utehe u svom jadu. A pri svemu tome, još jedna neizreciva muka pridodaće se njihovoj patnji. Naime, to što su tako brzopleto poverovali mučitelju, jer on, bednik, neće moći da pomogne ni samome sebi, a kako tek da ukaže milost njima. U to vreme velika će biti oskudica od mnogih strahota koje će pričiniti zmija i veliki strah od zemljotresa, huke mora, od gladi i žeđi i napada zveri. I svi koji su primili pečat Antihristov i poklonili se Antihristu kao blagome Bogu, neće imati nikakvog udela u carstvu Hristovom, nego će zajedno sa zmijom biti bačeni u pakao. Blažen je onaj ko se pokaže celosno svetim i vernim i kome je srce nesumnjivo predano Bogu, jer će hrabro odbiti sve predloge zmije, odolevajući i mučenjima i čarolijama njenim. No pre nego što se ovo desi, Gospod će milosrđu svome poslati Iliju Tesvićanina i Enoha da oni ljudskom rodu objave bogopoštovanje, hrabro propovedajući svima istinsku pobožnost, učeći ih da ne veruju mučitelju iz straha, vapijući i govoreći: to je laž, o ljudi! Niko neka ni malo ne veruje, neka se niko ne povinuje bogoborcu, neka nikoga od vas ne obuzima strah, jer će on uskoro postati nemoćan. Evo, sveti Gospod ide s neba da sudi svima koji poveroše njegovim znacima. Uostalom, neće ni tada biti mnogo onih koji će hteti da poslušaju i poverovati prorocima. Spasitelj čini ovo da bi pokazao svoje neiskazivo čovekoljublje, pa se ni u to vreme neće ostaviti rod ljudski bez propovedi, kako bi svi bili odgovorni na sudu. Mnogi od svetih koji se tada uopšte nađu, kad dođe nečastivi, roniće reke suza svetome Bogu da ih izbavi od zmije i hitajući veoma pobeći će u pustinje da bi se posipajući prah i pepeo po glavama svojim u velikom smirenju molili dan i noć. I bit će im ovo darovano od svetoga Boga. Blagodat njegova odvešće ih na za ovo određena mesta i spašće se, ne skrivajući se u raselinama zemaljskim i pustinjama, ne videći znake i pretnje Antihristove, jer će se onima koji imaju duhovno znanje bez truda jasno otkriti dolazak Antihrista. A kome je um prikovan za svetovne stvari i ko ljubi zemaljsko, tome ovo neće biti jasno, jer ko je vazda u okovima dela žitejskih, a koji čuje, neće verovati i naljutiće se na onoga koji mu bude govorio, a sveti će se osnažiti, jer će odbaciti svaku brigu o svome životu. Zaplakaće tada sve, zemlja i more, zaplakaće vazduh, a s njima i divlje zveri i ptice nebeske. Zaplakaće brda i doline i drveće na poljima.
zaplakaće i svetlila nebeska zbog roda čovečijeg, jer se svi otuđiše od svetoga Boga i poverovaše laži, primivši na sebe, umesto životvornoga spasiteljevog krsta, znak odvratnoga bogoborca. Zaridaće zemlja i more, jer će se u jednom trenu prekratiti glas psalama i molitava sa usana ljudskih. Zaplakaće gorkim plačem sve crkve Hristove, jer neće biti bogosluženja i prinošenja. Po isteku 3,5 godine vlasti i delovanja nečistoga, kada se ispune sve sablazni na zemlji, doći će najzad, kako je rečeno, Gospod, slično munji koja blješti s neba. Doći će sveti, prečisti, strašni i slavni Bog naš, sa neuporedivom slavom, a kao prethodnica njegova činovi angela i arhangela, svi kao plamen ognjeni i reka sa strašnim hukom, puna ognja, heruvimi s oborenim očima i serafimi leteći iskrivajući lica i noge krilima ognjenim i strepetom pozivajući, ustanite upokojeni, došao je ženih. Otvorit će se grobovi i u trenu oka, probudit će se sva pokolenja i ugledati svetu lepotu ženiha, a bezbrojna mnoštva i hiljade angela i arhangela, nebrojene vojske, obradovat će se velikom radošću. Sveti i pravedni i svi oni koji nisu primili žig zmije i nečastivoga, bit će radosni. Mučitelj i svi demoni koje svežu angeli, kao i svi koji su primili žig njegov, svi bezbožni i grešni, vezani će biti izvedeni pred sud. I car će ih osuditi večnom osudom na oganj neugasivi. Svi oni koji ne primiše žig Antihristov i svi koji se skrivahu u pustinjama, obradovat će se ženihom u večnom i nebeskom dvoru sa svima svetima u beskonačne vekove, vekova. Amin. Sveti Jovan Damaskin. Moramo znati da treba da dođe Antihrist. Do duše, svaki onaj koji ne ispovijeda da je Sin Božji u tijelu došao i da je on savršeni Bog koji je postao savršeni čovjek, ostajući uz to Bogom, svaki koji Bogo čoveka ne ispovijeda, jeste Antihrist. Pa ipak, naročito i po preimućstvu Antihristom se naziva onaj koji treba da dođe pred kraj svijeta. Judeji nisu primili onoga koji je bio Sin Božiji, Gospoda Isusa Hrista i Boga, a varalicu će, koji samoga sebe bude Bogom nazivao, čovjeka bez zakonja, sina pogibli, koji se protivi i preuznosi iznad svega što se zove Bog ili svetinja, tako da će sam sjesti u hram Božiji kao Bog, tvrdeći za sebe da je Bog. Druga Solunjanima 2:3-4. Primit će u hram Božiji, to znači ne u naš, nego u drevni, judejski, jer on neće doći nama, nego judejima. Doći će ne radi Hrista, niti za onoga koji je Hristov, zato se i naziva Antihristom. Ne postoje sam đavi čovekom slično očovečenju Gospoda, da ne bude, nego se rađa čovek od bluda i prima sve dejstvo satanino, jer Bog, znajući unapred bezočnost njegove buduće volje, dopušta da se đavo u njega useli, tako se on, kao što smo govorili, od bluda rađa i biva tajno vaspitavan
i iznenada podbunjuje i ustaje i caruje. U početku svog carevanja, bolje reći tiranije, on će pritvorno na sebi uzeti ličinu, obrazinu svetosti. Kad bude pobjedio, gonit će crkvu Božiju i pokazat će svu svoju zlobu. Biće poslati Enoh i Ilija Tesvićanin i oni će obratiti srca očeva k djeci, to jest sinagogu judejsku, to jest jevreje, Gospodu Isusu Hristu i propovjedi apostola, a on, Antihrist, će ih ubiti. I doći će Gospod s neba, onako kako su ga sveti apostoli videli da ide na nebo. Savršeni Bog i savršeni čovjek sa slavom i silom i ubit će sina pogibli duhom usta svojih. Zato neka niko ne očekuje Gospoda sa zemlje, nego sa neba, kako je on sam to zapovjedio. Izvor, borba za veru. Antihrist, pravoslavlje, sveti Jefrem Sirin.